paprikaščić se krčka. Već poštovanje moje poštovani gledaoci, evo nas u novom videu. Ovoga puta ćemo da pravimo riblji paprikaš. Da kažem, mogu bi da kažem njegovo veličanstvo riblji paprikaš. Zato što je u Vojvodini recimo on je izuzetno cenjen. To je čitav kult pripremanja, čitava nauka, znači čitava umetnost pripremanja ribljeg paprikaša. I sama čar i doživljaj baš u pripremi, ne samo u jelu, nego u pripremi. Kad ljudi malo sednu pored reke negde na neku vikendicu, obično pored Dunava ili pored kanala, i kuvaju u kotliću paprikaš. Sad ja to ne mogu vama da dočaram, pošto su ovo kućni uslovi, ali ćemo probati koliko toliko dobar paprikaš da napravimo i u kućnim uslovima. Elem da vidimo šta nam treba. Treba nam znači riba i to šaran. Bez šarana nema paprikaša, to zapamtite. Možda se napravi, ali to je neka tanka čorbica. Ništa to bez šarana ne može da bude. A od samog šarana može da se napravi, mada je najbolji mešano. Šaran, štuka, som i sitna riba. Pravi riblji paprikaš, on vam ide, bela riba, ona sitna, se pusti da se raskuva skroz, da postane kaša. I onda se tek stavlja šaran, ova kvalitetna riba, šaran, štuka i som. I dosta luka se stavi i mora biti dobra paprika. I to se kuva jedno 30 minuta na jakoj vatri. I to je pravi riblji paprikaš. Samo naravno teško je sad naći belu ribu i sve te vrste ribe, ali ćemo pokušati od ovog samog šarana da napravimo solidan riblji paprikaš. Jer razlika između ribljeg paprikaša i čorbe je što je paprikaš gušći i jači. Znači treba nam šaran, ovde ima negde prilike primereno, znači ovo je šerpi. Ne može tu sad da stane 5 kg šarana. Ovo je šerpa od 6 litara, to znači prilike, evo, 1,5 do 2 šarana. Očišćene, opran, pušten da odstoji. Ovo što vidite, ta tečnost što je izašla, to ostavljamo ili tu njegova slast. To sigurno nećemo baciti. Znači, prvo je osnovno šaran. Zatim, treba će nam crni luk. Ovde imam 2 solidna crna luka, koji su već isečene glavice u komade. Ovo je ljuta paprika, pošto ja volim ljuto, to će nam trebati. Može biber u zrnu, može i ovako, mleveni. Zatim so, čilito, to je ljuto, to ćemo da vidimo da li će nam treba, da li će ova paprika da ga zaljuti dovoljno. I ovde je mešavina začina. Znači tu je biber, aleva paprika, so i tako. Ima suvog luka malo i to. To možete da nađete svugde, mada možete i to i sami da napravite. Znači nije problem. Ali osnova je aleva paprika. Po pravilu ne bi trebalo skoro ništa drugo osim dobre aleve paprike i soli da se stavlja. Biber je samo opcija. Znači, trebalo bi ovaj luk da se raskuva, ali pošto u današnje vreme luk nije baš nešto kvalitetan i dugo mu treba da se raskuva, šta ćemo mi da uradimo? Mi ćemo da izblendiramo to sve. Znači, ovako sad lepo uzmemo, ove začine smo stavili, ubacujemo ovaj luk, on će mu dati gustinu, ubacujemo ovu papriku,
Tako. Ubacit ćemo nekoliko zrna mlevenog bibera i nasućemo vode. Tako. Sada ćemo sve to lepo da izblendiramo. Evo, ova masa je izblendirana. Zašto smo to uradili? Zato da bi bio homogenija struktura paprikaša. Jer možda se luk ne bi raskuvao, pošto sam rekao da nije baš kvalitetan u zadnje vreme. Zato mi to sve izblendiramo i lepo ovamo stavimo u šerpu. I naravno dodat ćemo mi tu još vode. Dodat ćemo još nekih začina po potrebi, vidjet ćemo koliko je slano, da li još treba dosoliti ili da li još treba sitne paprike staviti i eventualno ovog ljutog čilita. Znači stavljamo sada na ringlu. Evo, ovo je počelo se kuva. Dodat ćemo malo soli. I dodat ćemo malo belog vina. Da, to obavezno. To ćemo dati poseban šmek. I još malo sitne paprike. To će biti dovoljno, da ne preterujemo. Sada ćemo blago promešati. Otprilike vode treba da bude da pređe preko ribe, nivo. To je taman otprilike tu. Eventualno malo više, pa će onda da ukuva. Ali obratite pažnju, riba se ne kuva dugo, znači nekih 30 minuta kad provori i to je to. I ne meša se, baš mnogo. Može u početku, ali kad umekša onda se ne meša da se ne bi raspadala. I paprikaš treba da ima konzistenciju, znači da bude gušći nego čorba. Sad čekamo da provri. Paprikaščić se krčka već jedno 20-25 minuta. Sad je vreme da vidimo kakva je situacija. Evo, riba se skoro skuvala. Znači ne smemo da preteramo, će početi da se raspada. Evo, vidi se i po glavi da se skuvala. Blago ćemo samo ovako malo da promešamo. Ali samo malčice da se ne raspadne riba. I da probamo. Da vidimo ili treba nekih začina da se doda. Sad ćemo da vidimo. Pa solidno i ljuto. Solidno. Ništa ja tu više ne bi dodavao. To je još 5 minuta i gotovo. A šta ćemo sad da uradimo? Obično se kuva testo posebno. Ja nisam pristalica toga. Iz kojeg razloga? Iz tog razloga što kad stavim tu testo direktno, to testo će da upije deo, ne sve, naravno samo deo te čorbe i bit će mnogo slasnije nego da se skuva posebno u vodi. Jer onda ono upije čistu vodu i ne bude tako slasno. Pa onda malo na neki način pusti tu vodu kad se pomeša kad se jede paprikaš i malo ga nekako razvodni. Znači, ja sam pristalica, barem ja tako, meni se tako sviđa
a i praktičnije. Znači stavim testeninu tu. Naravno, kvalitet namirnica vam je jako bitan. Kvalitet ribe, da li je šaran pitomi, da li je hranjeni iz ribnjaka sa koncentratom, to je potpuno drugi kvalitet i ukus nego šaran divljak koji je plivo Dunavom i jeo tamo neku bilje i šta ja znam. To je sasvim drugi ukus i kvalitet. Kao i pilići. Da li su tovni ili su oni trčeći po dvorištu. Paprika je isto bitna. Dobra sitna paprika. Luk je isto bitan. Paprikaš kad se dobro skuva, kao što sam već rekao, mada ja sad ovde realno nemam taj materijal koji je potreban za super ribljih paprikaš, ona bela riba, pa 3 vrsta kvalitetne ribe i tako dalje. Ovo je ono što se može u kućnim uslovima napraviti. Vrlo je, su bitne kvalitetne namirnice i on treba da bude gušći, ne da bude sad kao čorbica neka tanka, nego da bude gušći, otprilike možda gustine ko mleko. Sad je vreme da se doda testenina. Otprilike, pola ove kese, to je jedno 200 grama testenine, to će biti dovoljno. I sad nećemo mešati da se testenina ne bi zalepila na dnu, samo ćemo ovako pustiti jedno 5 minuta i to će biti to. Vidimo se uskoro. Evo, poštovani gledalci, paprikaš je gotov. Iznesen je na astal, što kažu, na sto, sipan u tanjir. Lepo se skuvao. Ima solidnu gustinu. Kažem da je materijal adekvatan, bilo bi još bolje, ali s obzirom na uslove, ja sam zadovoljan. Pa sada da probamo. Čorbica je najbitnija. Lepa prikaščić. Riba se lepo skuvala. Nema bez šarana, nema paprikaša. Fantazija. Ima neko ne voli ribi i paprikaš, ali ja obožavam, boga mi. I kao što rekoh, to je čitava jedna kultura pravljenja ribljeg paprikaša u određenim podnebljima. I ribljeg paprikaša nema svugde, ovog pravog. Ima ga negde u Panonskoj niziji, negde južni deo Mađarske, potez uz Dunav, pa ovamo do Novog Sada, recimo, potez uz Dunav. I sa leve i desne strane Dunava, znači ovamo Vojvodina, Apatin, Bezdan i ovamo prema Bačkoj Palanci. I onamo u Hrvatskoj, recimo, deo oko Drave gde se uliva u Dunav, deo Baranje i Slavonije, tu se pravi riblji paprikaši. Sve ovo ostalo, ne znam, u Banatu ili dole južnije, recimo, to su sve čorbice. U Beogradu vi teško da ćete naći pravi riblji paprikaš, onaj u kotliću da se kuva. To su uglavnom čorbe, riblje čorbe. I to je velika razlika. Eto tako, dragi prijatelji, napravili smo još jedan video o jednom zanimljivom i čuvenom jelu, o ribljem paprikašu. Ako vam se svidio video, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Hvala na pažnji i prijatno.